Naše veče, pa ljudi moji, šta je ovo? Gori Balkan, gori zemlja, gori ceo svet. Svi znate šta se dešava u Zadruzi, ali ne znate baš sve. Gori portal pink.rs. Večeras, ne verujete šta se dešava, ali ićemo redom. Za portal pink.rs. nakon pomirenja Dalile i Cara, oglasila se Biljana Dragović, progovorila o mađijama, o svemu. Svi na portal pink.rs. pogledajte šta se dešava u Veterniku trenutno i kakve su reči Biljane Dragović nakon pomirenja Biljane Cara, ali pričala je i o pepeljari i cigareti koju je Dalila bacila Dejanu na glavu. Svi na portal pink.rs odmah.